je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se. To je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte. Pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Što je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danny-a i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali nema veze. Danny, sad je tvore. Hajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašikom med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno žele. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta? Je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte. Prst mi se zaglavio u tegli. Užas. Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Pošto Danny-a nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. Da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo iseći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? Ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno?
Quentin još ne zna da su Britney i Dennis smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gde je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. Monika, prva okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlak ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom.
Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je cijelo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam, ako se rešim igla, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Ja, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da. Baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu. Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatnije.
Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Jao, prelepa je. Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakako. Oh, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio? Koliko dugo sam čekala to? Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak i da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika. Šta ste dobila u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow. A kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. A onda ću ja biti prva. Hvala, druže, na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. O, nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Nevjerovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno, ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sačekajte. Ne smetajte mi. Gotovo! Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena.
Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Jo, i ja sam baš gladna. Volela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nikol, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Od Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. A mora da je to odvratno. Ali dobro što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Nikol, ti si smrdljivica. Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Jao, izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše! Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje! Kako odvratno! Prošlo je! Sad mi je bolje! Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojka. Završila sam! Ko je sljedeći? Monika, hajde! Ja? Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. Ne, Monika je pozelenela. I mukle. Fuj, sad smo u nekoj smuzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? To i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nikol imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra?
zamislite? Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. O, Nikol, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej! Skloni se od moje kole! Bebebe? Monika, što se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da! To je divno! O, šta je unutra? Pogledajte! Jel vidite? Unutra je žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da! To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele! Monika, vidi! Šta? Pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow! Unutra labubu. Neverovatno. To je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nikol zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj! Šta smo mu uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nikol ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nikol neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nikol ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. A kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjam samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako je ovo cool. I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Eto, uspela. Cool. Čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. Brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Za nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nikol. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da, probam. O, da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo je sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oho, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super.
Onda ću sada da iscedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. O, da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Joj, Monika, koliko pene? Moje zubi će sada biti tako beli. Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to. Dakle, vaš prvi zadatak će biti... da spremite šarene torte! Da, to mi možemo. Uspećemo. Pamtite da nemate mnogo vremena. Počnite! Dakle, da bi sve stigli moramo raditi odvojeno. Eto, to je knjiga moje bake. Izvoli. Oho. Šitanaku možete. Jesi ludak? Mleko, jaje, brašno. Bravo. Daj ovamo, kuvaj. Treba malo brašna, zatim mleko, 2 jaja. Dakle, a sada treba sve promešati. Popravio sam. Dobar Reels. Da, tako je. Polako. Wow, kakve patike. Hoću i ja sebi da uzmem takve. Šta to radiš? Jo, izvini. Tako je čak i bolje. Dobro, što uvek imam kuvarsku kapicu. Vrati, moram da započnem emitovanje. Vratit ću posle šovu. Gledaš patike? Baš su lepe. Hoćeš sebi takve? Ne, ali došla mi je dobra ideja. To je suvišno. I ovo isto. To nije loše. Aha. I ja imam ideju. Tako je stvarno bolje. Da, dodat ću još žele bombone. I posljednji dodir. Wow, kakva lepota. Moji pratilci će biti oduševljeni. Toliko lajkova. Hajde da zapalimo selfie. Nasmeši se. Skoro je spremno. Vadi brže. Šta? Brate, to je fil za tortu. Preukusno. Dobro, treba se ubrzati. Tako je. Pažljivo ću seći. Da. A sad ću premazati sve filom. 1, 2, 3. A sada ukrasi. Jel misliš isto što ja? A ti misliš da ja mislim isto što i ti? Ja mislim da ti misliš da ja mislim isto što i ti. Slatka pucnjava! Da. Počinjemo na 3. 3! Ha! Da, eto ti! Stop! Nešto nedostaje. Da.
Dragi gledalci, vreme je isteklo. Hajde da sumiramo prvu rundu. Započinjemo degustaciju. Dakle, hoću da vidim tortu dečaka. Mi smo muškarci. Dobro. Jako zanimljivo. Što? Stvarno? Ne! Šta je to? Ljuska jajeta? O. To je najgore što sam ikad probala u svom životu. Lindsay, plašim se. Neobičan dizajn u stilu moderne plažne kolekcije. I ja se plašim, Chloe. Kakva tekstura. I kakav ukus. Nema sumnje da je u ovoj rundi pobedio devoječki tim. Dakle, dame i gospodo, 1:0 u korist devojka. Šta će biti dalje? Sljedeći zadatak je da spremite prelepe kokice. Jeste spremni? Da! A jeste vi spremni? Jesmo. Mi počinjemo. Brže otvaraj. Odlično. Uključujem. Dodajem ulje. A zatim malo zrna. To je baš dugo. Imam ideju. Sad ću ove mrvice spremiti za par sekundi. Izgleda da radi. Naravno da radi. Oj. Kenny, pozovite neko hitnu. Moram da uradim veštačko disanje. Šta to radiš? Podigni me. Kenny, živ si. Boli, pusti me. Skloni se. Usput imam ideju. Hajde da spremimo čokoladne kokice. Odlična ideja. Sad ćemo sigurno pobediti. Ti si genije. Znam. Hajde. Treba mi jestiva boja. Lindsay, boja? Dodat ću malo za ukras. Tako je. A sada roze. Molim te. Jo, izvini. Baš mi se svidela ova boja. Malo magije. Wow, kako lepe kokice. Možda i nokte da učinim šarenim. Šta misliš? Ja mislim da moraš da mi pomažeš da spremam, ako hoćeš da pobedimo. Dobro, možda će to nekako pomoći. Marshmallow se topi. To nam treba. Ja znam. Lindsay, pridrži. Odlično. Nije loše ispalo. Pa i najvažnije, lepo serviranje. Wow! Znači vreme za moj Instagram. Chloe, skloni se. Stvari su loši. Baš tako, ovako.
Da, sad je sve u redu. Ne. Jesi zaboravio šta je bilo prošli put? Moramo nešto smisliti. Ha. Šta? Moramo pokvariti njihovo jelo. Samo im treba skrenuti pažnju. Koga da pitam? Tačno možeš mene? Pa da. Samo pamti, ja pričam, a ti ponavljaš. Da, bravo. Idi. Ćao, moji pratilci! Danas ću vam pokazati ovakvu lepotu. Spremila sam to sama. Ćao, Lindsay. Ćao, Ethan. Ćao, Ethan. Šta si zaboravio ovde? Reci joj, imaš veoma lepe oči. Imam veoma lepe oči. Ona, ne ti! Ona ima lepe oči, idiote! Tačnije, ona ima lepe oči. Šta? Moram uraditi sve sam. Tako je. Kenny? Ćao, Chloe, kako si? Šta to radiš ovde? To nije tvoja stvar. Došao sam po Ethana. Ethane? Zapravo oba imate lepe oči. A on nije loš, jel da? Šta kažeš? Vreme je isteklo. Pobeda je naša. Baci kocku. A vreme za degustaciju. Probat ću prvo jelo dečaka. Lepe kokice sa čokoladnim ukusom. Ovog puta njihovo jelo je odlično. Da, joj, boli, pazi. A sada probajte one. A sada, devojke. Kakav stil, bravo. Ali bitnije ukus nego izgled. Kako ljuto! Jeste htjeli da me ubijete? Pa šta ste sipali unutra? Jel me zavitlavate, jel da? A šta ti snimaš, kloni? Dakle, posle druge runde rezultat je 1:1. Poslednje i najvažnije jelo će biti... To je pomfrit. Spremit ću ga. Gotovi ste? Hajde, bolje ti spremi to. Vreme krenulo. Čistim krompir. Da? Jesi spreman? Spreman. Idemo onda. Nećemo izgubiti. Dosta. Gotovo. Dovoljno. Kako se sastavili tako ravno? Okej, nebitno. Eto, štapić. Stavi to. Kija! Drži ravno, a ja ću ispeći. Digni ruke. Bravo. Dečaci! Izgleda da je gotovo. Kako ti se sviđa? Super! Je li kečap spreman? Jeste.
neće smetati malo ljubavi. Ćao, moji pratilci! Pogledajte šta je kod nas. Izvinjavam se. A sad ću to staviti u rernu. A sada sos. Super. Valjda je spremno. I kod nas... Gotovo? 3, 2, 1, stop! A vreme je isteklo, a znači da je vreme za degustaciju. A vaše jelo izgleda super. Bravo, devojke! Svaka čast! Miris je super. Da vidim kakav je ukus. Kako ukusno! Imate sve šanse za pobedu. A sad ću da vidim šta je kod dečaka. Pa, baš neobično. Miris je prijatan. A kakav je ukus? To je prelepo. Dakle, dame i gospodo, vreme je da najavim ko će da dobije novac, a ko više nikad neće ući u ovu kuhinju. Pobedio je tim devojaka! Ovo je bio kulinarski show Super šefa. Uskoro ćemo se ponovo vidjeti. Stavite like i pišite komentare koji tim je po vašem mišljenju zaslužio pobedu. Zapratite naš kanal da ne propustite nove izazove. I uvek pamtite da kuvati može svako. Ćao, čao! Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde je? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti toki štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. Da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti
Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je bubaš vama. O, treba je se rešiti. Dođi ovamo. Sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ukrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. Da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? Hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga.
O, baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A nemoj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Prelit ću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. A šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i seći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način, onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti uduševljena. Ona voli bombone. Pa, zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi! Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš? Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim, moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles.
Kakvo ukusno punjenje. Ovo je fantastično. Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem jedežele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool. Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno. Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? Pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno. Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala. Svaka čast. Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. Bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno. Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta je? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još ili zalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo, gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve
Imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, jo, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger. Wow. A ovo jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. O, divno. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. O, kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment.